Šeki Turković otišao za Ameriku ne bi li zaradio penziju. Međutim, sada kuka i proklinje dan kada je otišao na drugi kontinent. Pevač Šeki Turković radio je dugi niz godina u Americi, gde se davno preselio u Chicago. On je hteo da stekne američku penziju pa je spakovao kofere i sa svojom suprugom Eminom preselio se u Chicago. Danas se neretko žali na malu penziju, a tamo je radio dva posla. Šeki je početkom 70. godina prošlog veka došao u Beograd i zaposlio se u jednoj građevinskoj firmi. Ispričao je detalje i iz tog perioda života, te istakao kako se tada zarađivalo. Došao sam 2. februara 1974. godine sa bratom od strica. Iz Novog Pazara u ponoć smo krenuli autobusom Sanđak Trans i zaposlili smo se u građevinskoj firmi koja se zvala Hidrotehnika i bila je među jačim firmama u Srbiji. U početku je bilo posao kuća, kuća posao. Kada čovjek dođe iz sela u Velegrad, malo je čudno. Treba se snaći, ali sam uz prijatelje i poznanstva uspeo da se snađem. Počeo sam da pevam po kafanama. Narod me prihvatio i počeo sam da snimam i družio se sa velikim zvezdama. Pevač je otkrio i kada je prvi put zapevao. Kada sam imao 7 godina, bio sam prvi razred osnovne škole. Učitelj me voleo, a ja sam seo na prozor i zapevao. Profesionalno sam počeo 1975. po kafanama. Pevao sam pod šatorima, na vašarima, ispraćaju u vojsku i tako dalje. Imao sam bogat repertoar. Znao sam od 150 do 200 pesama, što je za početnika dobro. Šek je iskreno odgovorio i na pitanje koliko je platu imao u firmi, a koliko je zarađivao na tezgama. U firmi sam imao oko 400-500 hiljada dinara, a kada sam počeo da pevam 1976. imao sam, lep je taj muzički dinar, kada počneš da zarađuješ tako, onda ti je teško da ostaviš taj dinar. Za jedno veče u kafani u to vreme dobiješ kao za mesec dana rada u firmi. Tada je dinar vredeo. U firmi sam dao otkaz i počeo sam da radim te tezge. Godinama sam išao u Ameriku, imao sam radnu vizu i kada sam skupio te kredite, 40 kredita, onda sam zašao u godine kada mogu da idem u penziju. Stekao sam pravo na to, međutim, ko je njihov dinar iskoristio, taj je odmah umro. Razočarao sam se, mala mi je penzija, ali kada je čovjek zdrav, svega će biti. Tamo sam vozio kombi sa suprugom. Pevao sam na tezgama subotom i nedeljom kod naših ljudi. Svemu tome došao je kraj i rekao sam sebi, vraćaj se Šeki u Beograd. Pevač je ispričao i kako su naši ljudi reagovali kada ga sretnu. Sasvim su normalno reagovali. Ja sam skroman čovjek i normalan. Lepo je kada sretnete svog čoveka u Chicagu, ali kada dođete kući je najlepše. S obzirom da je penzija mala, pevač otkriva da se kaje što je 10 godina proveo u Americi. Da sam znao da će penzija biti tako mala, ne bih sigurno išao tamo, ali opet kažem, neka smo samo zdravi. Zdravlje je najveće bogatstvo. Legendarni Turković je u decembru 2023. godine kupio kartu u jednom pravcu, Chicago-Beograd, i vratio se u svoju rodnu zemlju. Pevač je istakao da prati zvezde Granda, da ima dosta njih koji dobro pevaju, ali ne zna kako će proći kroz karijeru. Otkrio je i kako gleda na mlade pevače koji prepevavaju hitove poznatih. Dosta njih to radi, neka ih, ali nije to dovoljno. Da bi bio velika zvezda, moraš iza sebe ostaviti bar 10 hitova. Kada ostariš, iza sebe imaš nešto, a ovako će mnogi ostariti pa će se pitati gde im je bila mladost. Morate biti dobar čovjek da vas narod zavoli i da snimite dobru pesmu
i onda je uspeh zagarantovan. Turković je otkrio i da je imao moždani udar dok je boravio u Americi. Ja sam se preselio u Ameriku 2014. godine. Ranije sam išao tamo na turneje. Imao sam radnu vizu, ali sam 2014. godine rešio čvrsto da odem da živim u Ameriku. Živeo sam tamo 10 godina i nisam baš zadovoljan, pa sam rešio da se vratim ovde i da stopiram taj život u Americi 13. decembra prošle godine. Tada sam uzeo kartu u jednom pravcu, Chicago-Beograd. Imao sam i zdravstvenih problema, ali sve je to bilo bezopasno. Rekao sam sebi, šta ću ja u Americi? Hoću da idem među naše ljude. Ovde odlazim kod lekara i sada sam dobro. Ne mogu da se žalim. Imao sam moždani udar u Americi, ali nije to bilo opasno. Nisam ništa osetio. Poznato je da je Turković 2013. godine bio jedan od učesnika realitija Farma. Pomenuti realiti je trajao 3 meseca i snimao se u selu Lisović. Program se emitovao na televiziji Pink. Tadašnji učesnici realiti programa su bile velike zvezde iz sveta muzike i glume, a jedan od njih bio je i Šeki Turković. Nemamo puno anegdota iz tog realitija. Zeznuo sam se kada sam otišao tamo. Mislio sam da je to seljački život. Ništa mi strano nije. Odrastao sam na selu, međutim, tu je mnogo različitih profila ličnosti i morao sam da se podvrgnem njima. Izdržao sam 3 meseca i nikad više u životu. Turković je otkrio i u kakvim uslovima je tamo živeo. To je bio neki zimski period. Grejali smo vodu na šporet i kupali smo se u buretu. To je bure u kom je nekada vojska kiselila kupus, a dole je bilo neko metalno korito. To je baš bio život iz 15. veka. Pevač je otkrio i šta mu je bio motiv za ulazak u ovakav format. To je čisto interesovanje. Zvao me Željko Mitrović, rekao da sam interesantan za reality i ja odem, potpišem ugovor i isplatili su jedan deo pre ulaska, a drugi deo posle izlaska. Šekijev najbolji prijatelj bio je pokojni pevač Šaban Šaulić. Šaban je bio moj najbolji prijatelj. Voleo sam da se družim sa njim. Bila mi je čast. Bio je divan. Voleo je druženje i kafanu. Znalo se da je on najveći pevač svih vremena, mada sam sa celom estradom bio dobar. Pevač je otkrio i kako je podneo njegov odlazak. Jako teško. Bio sam u Americi tada. Nisam bio ovde da ga ispratim i mnogo mi je žao zbog toga. Ostalo je prazno mesto za 100 godina.